živim u Novom Sadu, radim u Beogradu i do sada mi je trebalo uvek sati, 25 sati i po da bih došao do posla. Ići kolima na posao u Beograd je i rizično zbog eventualne gužve, neke nesreće na putu. Dogodilo se par puta da sam zakasnio zato što je neka neplanirana gužva bila. Pored toga, G-Drive dizel je 200 dinara, dakle meni je potrebno, znači ovaj auto, Alfa Romeo GT, troši 6 litara na autoputu, u gradu 10, znači računamo neki prosek 7, dok izađem iz Novog Sada i dok uđem u Beograd, 7 puta 200, mislim, tačno sam 100 km od posla, je 1400 plus putarina 240, znači 1640 dinara me košta put do posla. Ali, konačno su napravili prugu. Sada bih probao nešto novo, znači da odem trotinetom do stanice, od stanice do Beograda vozom, pa opet od stanice do posla trotinetom i da vidim koliko to vremena oduzima. Autom je, kao što sam rekao, sat i po, a trotinetom sad ćemo da vidimo. Čim se približimo stanici, dočekuje nas jedan sveži izgled. Sviđa mi se jako ove klupe od MTS-a sa solarnim panelima i bežičnim punjenjem mobilnog telefona. U povratku sam probao i radi. Ulaz malo liči na ptičji kavez, pretpostavljam da tako pokušavaju da spreče ulazak golubova. Za Beograd? Da. Aha, divno. I evo ga novi voz. A šta vam je to? U ruksaku? Kamera. Aha. Imam prvi put. A to? Ako se sećate kako je izgledala ova stanica, onda zaista cenite šta je tu urađeno. Par novih detalja su zaista promenili kompletan doživljaj. Kola 4 piše na trasi, ako ne znam. Kola 4 I ovde imamo jednu solarnu klupu sa punjačima. Evo mesta za bicikl i trotinet. Ovo je baš lepo, jako lepo. Po redu vožnju treba da krenemo u 7:04 i krećemo tačno u 7:04. Nema više kašnjenja, bar za sada. Znači, popit ćemo neku kafu ili toplu čokoladu, ima i sendviča, grickalica, ima zaista svega. Svako sedište ima svoju utičnicu i u prvom i u drugom razredu, odlična stvar, a imamo ovde u prvom razredu jedno dugme koje pali i gasi lampicu za čitanje. Wow!
Nisu nas lagali, ovaj voz zaista ide preko 200 na sat. Grickalice i piće možete i sami da uzmete ili da naručite kod konobara koji prolazi čim krene voz i pita vas da li biste voljeli nešto da naručite. WC, ništa spektakularno, čistije, to je važno. Ovako izgleda gornji nivo i u pitanju je drugi razred. Nisam ni kafu stigao da popijem, već smo stigli. Prokop i Vračar, gde ja radim, su baš dobro povezani za pešake. Čim pređem pešački most iznad autoputa, po suštini ja sam na Vračaru. I stigli smo. Vreme putovanja je sat vremena i 19 minuta. Bez stresa da li ću kasniti i da li će biti gužve i mnogo je simpatičan ovakav način putovanja. Došlo preko nekovi novca. Nije važno, osmira. Vozom sam došao. Prešli se. Vidite? Ja kažem svaki baš bi volao da plaćam. Je 300 dinara kada? Znači, za prvi razred sam platio 285 dinara. Ličo. Znači, ono, fancy. Stvarno. I brzo se stigna. Otišao sam da piški, popio sam kafu, nisam stigao da popijem do kraja i da sam stigao.